Dobar dan za sve one koji su se nešto kasnije uključili u naš program ili dobro veče ako gledate reprizu ove naše emisije. Pa ovih dana Niš je u znaku tenisa i u znaku Novaka Đoković i naše reprezentacije. I kao što smo očekivali, desio se taj trening i desit će se danas u 15:30 trening za sve Nišlije koji nisu obezbedili kartu za Davis Cup meč koji se igra u hali Čajeri od petka pa nadalje protiv Rusije. Dakle, od 16:30 do 16:30 hala Čajeri otvara svoje vrata za sve nisu potrebne karte koji bi da vide našu reprezentaciju Novaka, Viktora, Nenada i Dušana. A Novak Đoković juče bio u Medoševcu. E, koliko je samo radosti bilo i kako je to bilo zanimljivo. Evo priče, ostanite sa nama, posle toga očekuje nas zanimljiv razgovor sa niškom književnicom i pesnikinjom Stanom Dinić-Skočajić. Pre toga Medoševac. Fondaciji meni lično je izuzetno drago što možemo da učestvujemo i da podržimo ovakve projekte i inicijative koje su pokrenute od strane građana. Predškolsko obrazovanje i predškolski program je izuzetno bitan za rani razvoj svakog deteta. I ovo je stvarno izuzetan primer kako kada se udruže i zajednica i građani, kako Medoševca, tako i Niša, kako stvari mogu da se pokrenu, tako da kažem, efikasnije i brže. I meni je izuzetno drago što će za jedno, eto, mesec, dva dana, kada se radovi budu priveli kraju, preko 100 mališana imati mesto gde će se školovati, gde će učiti, gde će se družiti. Fantastična slika, kakav doček. Pa jeste, milo je našim ljudima. Najpre, dobar dan, Stana, dobrodošli. Malo je potrebno narodu da se obraduje. Malo. Da, samo prisustvo jednog Đokovića dovoljno je za radost. I ne samo sportski rezultati, ne samo to koliko nas je učinio srećnim na svim onim turnirima, koliko je samo učinio za našu Srbiju, za njenu promociju, već i njegov humanitarni rad je svakako nešto što daje čitavoj težinu toj priči. Veličanstveno da neko ko ima za sebe i kome pretekne, podeli to sa svojim narodom. To je stvarno veličanstvo. Ma i nekako je priroda normalna. Gledamo ga svoj dečicom i u kupici, i ispred, i košarka, i sve. Mnogo radosti nam je donao, zaista. I nadam se da će još donositi. A Boga mi, Stana je donala nama radosti, naročito kada je dobila krajem godine nagradu za zbirku pesama, teglice za bubice, pa šta još... Radost je tim preveća jer smo se našli u jednoj antologiji. Mački slikari, tako može se prevede sa engleskom? Jeste. Da počnemo od nagrade. Krajem prošle godine dobila sam nagradu koja se zove Milica Stojadinović Srpkinja. To je naša velika spisateljica, odnosno pesnikinja pre svega, koja je poznavala velikane onog vremena. Ona je živjela krajem 19. veka, umrla je na početku 20. a njen opus se sastojao od poezije i od vrdničkih dnevnika. Vrlo zanimljiva osoba koja je govorila 5 jezika u to vreme, poznavala Vuka Karadžića, poznavala nemačke pesnike, putovala u Austriju, to je tada već bila i jedna država. Dakle, živela u Vrdniku, pored Novog Sada, i jedna institucija u Novom Sadu, koja se zove Zavod za kulturu Vojvodine, ustanovila je nagradu Milica Stojadinović Srpkinja. Nju je dobio Matija Bećković svojevremeno, Desanka Maksimović, 40. godina je bila. O, pa to daje težinu nagradi, Stana. Ako su Matija Bećković i Desanka Maksimović dobili tu nagradu... A sada se ta nagrada dodeljuje samo pesnikinjama, ne više i pesnicima. I možda ja ne bih nikad ni dobila da nisu u pitanju bile samo pesnikinje. Ja sam tu nagradu ove godine... ekskluzivno, valjda zato što je 40. godina, podelila sa Sunčicom Denić,
dekanicom Učiteljskog fakulteta u Vranju, koja ima takođe knjigu pesama. E, šta se još desilo? Ta nagrada donela mi je mnogo radosti. Ako kažu da nagrade nisu važne, onda lažu. A lažu jeste priznanje za neki minuli rad. Velika radost, verujte mi, osim što je to jedan divan događaj, odete. Ja sam ovde u Nišu... A vas je iznenadila nagrada. Jednom dobijete pismo, poruku, kažeš dobili nagradu. Veoma. Želim da vam kažem da sam ja ovde u Nišu, kao što znate, organizovala nagradu, uručenje nagrade Stevan Sremac. Prvo, glasanje za nagradu i pokrenula sam je i podigla na gradski nivo. To je bila, radili smo je kao projekat pojedinca i institucije. I mnogo je nagrada koje sam odgledala kako drugi dobijaju. Nije mi nikad palo na pamet da to bude cilj mog pisanja. Ali, kada se dogodilo, pa moram da priznam, prija. Pa kako da ne? Bila sam u Novom Sadu, primila sam nagradu i deo nagrade je i objavljivanje knjige. Znači, u ovoj godini Zavod za kulturu Vojvodine objavit će mi knjigu. To je velika stvar, jer danas se teško poezija objavljuje. Zašto? Zašto? Mi stalno ponavljamo da poezija ponovo dolazi na svoje mesto, ali ne tim tempom kako se očekuje. Proza je uglavnom dominanta kod svih izdavača. Da li je to uvek tako bilo da romani, pripovetke, eseji budu... Bilo, ali istovremeno imali ste vreme kada ste imali recimo stadionskog pesnika takozvanog Duška Trifunovića, koji je punio stadione. A ne samo on kao recitator... Duška Radovića, imali smo Miroslava Antića, Miku Antića. Imamo mi sada Mošu Odalovića, imamo još uvek Ršuma, nek je živ i zdrav. Imamo i u Nišu one koji pišu poeziju za decu. I poezija za decu kod izdavača je veoma uvažena, ali poezija za odrasle ne baš. Poezija za odrasle je skrajnuta čak i u knjižarama. Ama zašto tako? Imate li odgovor na to pitanje, Stana? Vreme ne vrednuje tu vrstu stvaralaštva. Ne vrednuje osetljivost te vrste. Vreme vrednuje brzinu, priču, mada ljudi ne znaju da se i u poeziji nalaze male priče. I ono što je neverovatno jedan trend, ne samo u Srbiji, već u svetu, da jedna, da kažemo, ulična filozofija, neki tekstovi i neke rime koje se tiču života pune brutalnosti, pre dođu do publike, nažalost, nego pisana reč. A i ovaj način života i sistem vrednosti, mi sve relativizujemo, pa čak ponekad kada čitamo one stare pesme i pesme koje imaju ljubavnu tematiku, vrlo često želimo da kažemo ih patetika. Pa nije sve patetika i ljubav ne može da bude patetika, dok takozvana urban underground poezija nekako čini se da... To je deo našeg života. Da. E, ali poezija se sad preselila ni manje ni više nego u reklame. Oni koji su lukavi koriste je u reklamama. Sećate se reklame, doći će leto, pojavit će se sladoled, kaže deda svojoj unučici. To vam je poezija. Vi u reklamama, u spotovima imate slogane koji su čista poezija, koji nas love, love ono lirsku potrebu u nama. Doći će leto, pojavit će se sladoled. On kaže, to kaže Vlasta Velisavljević. Doći će leto, pojavit će se sladoled. Reklama za frikom sladoled. Tako da imate more pesničkih zahvata strpanih u reklame. I tu nas stižu, tu nas love. Sve što može da se proda, to postoji. Ono drugo tavori po zakucima. Ali vi verovatno znate da se sada mladi ljudi
veoma bave poezijom. Sad su čak, vi znate, čuli ste za pesničenje. To je javno čitanje poezije, onako na tekućoj traci. Samo se ređaju pesnici. Onda imate razne događaje koji uključuju govorenje sopstvene poezije slim. Sopstvene poezije na pamet. Onda imate potrebu mladih ljudi na otvorenom govore poeziju. Pa mi imamo divan prostor na Nišavi. Tu bi trebalo organizovati nešto što bi bila tekuća traka čitanja poezije uživo. Da, poezija. Imam drugare koji znaju mnoge pesme i Tina Ujević i Branka Miljkovića. I ta poezija u nekom trenutku, ako legne u pravo vreme, zalepi se za srce. Tako da ne. Evo, i kafansko čitanje poezije koje smo nekada imali, a koje se sada, barem u nekom ovom okruženju, pomalo vraća. Lepo, tako je tako. I kada dođe trenutak, tu je Dalibor Popović, pop sa stihovima Tina Ujevića. I to baš onako napravi jedan štip, a i sam voli da piše poeziju, tako da. Ono što je veoma važno, što se dogodilo prošle godine, ne samo meni, nego je 70-oro srpskih pesnika ušlo u ovu antologiju, koja je objavljena na engleskom, antologija se zove Mačke slikari. Evo, sad ćemo samo zadržiti. Objavljena je u Americi, kod američkog izdavača. Jedina takva, ne sa istim autorima, pojavila se pre 2-3 decenije i napravio je Charles Simić. Ovu antologiju napravile su dve žene. Izabrale su 70 srpskih pesnika. Pesnici su zastupljeni svojim biografijama, biobibliografijama. Svako ima i po fotografiju i sa po nekoliko pesama. To je veliki događaj za srpsku poeziju, jer bez obzira na činjenicu da je ta poezija na engleskom, kogod bude želeo da istražuje poeziju koja se pisala od 1945. godine do danas, 1945. godine do danas, ima prilike da to nađe na jednom mestu. Od 1945. do danas? Pa, od godište rođenja. Znači, zahvaćeno je godište 1945. 1967. pa sve do, recimo, 90. nekog godišta. Da, rođeni pesnici. Da. Ovo su naši najbolji pesnici. I ima ih koji nisu ušli u antologiju, a čija poezija vredi. Ali ovo je ona esencija. I naravno, ja sam presrećna što sam se našla u toj antologiji. Jeste velika čast, ali pretpostavljam i stana motiv za budući rad i ono objavljivanje knjige Kulturnog centra Vojvodine, ali i opšte rad. Pa, znate kako, kada nešto ima odziva, onda normalno da imate i želju da nastavite to da radite. A ako nema odziva, pesnici i pisci pišu bez obzira i da ne dobijaju nagrade i da nisu uvaženi i da nisu razvikani. A šta to znači razvikani, uvaženi? Reklamirani. A reklamirani. U smislu da vi znate za Ninovu nagradu, znate za nagradu Meša Selimović, eventualno znate za nagradu Branko Miljković, sigurno, i Stevan Sremac i još po neke nagrade. Sve što nije nagrađeno, to tavori u nekoj tišini. I postoji samo po časopisima gde se, sad praktično pesnici pišu jedni za druge. Ja kad pišem poeziju, mislim na svoje čitaoce, ali dogovaram se sa određenim ljudima, komuniciram i želim njima nešto da kažem, ne nekim imaginarnim čitaocima. Šta je inspiracija, Stana?
Da li je ovo vreme? Sve. Sve. A šta najviše? Samo vam zaigra onako slika, neko kaže neku rečenicu i ona odskoči od kompletnog onog teksta koji je izgovorio pred vama kao boldiran. I vi to uzmete kao inicijalnu kapislu i napravite pesmu. Neko kaže šta pići za ražnjiće i nastane evo ova pesma, sad ću vam je pročitati. Ajde, može sa zadovoljstvom. Evo ovako. Šta pići za ražnjiće, zar to može da stane u pesmu? Ajde, vidimo kako može to da stane u pesmu. Znači, ova se pesma zove Teglica za bubice, kao što se zove i cela knjiga. A teglica? Teglice su pesme, a bubice su naši nestašlosti, ono što nas stalno kopka i tera nas da pređemo crtu. Da budemo nedisciplinovani, da budemo nestašni. E, pesme između ostalog služe i da mi te bubice smirimo malo i da ih ulovimo u tegle i da to zatvorimo. Znači, bolujem od njihove ćudljivosti, a opet neću da se lečim. Puštam ih kao slobodnu decu Samerhila, kako im drago. U zoru me začikavaju i bude da ih uvrebam. Kad se nalaktim i čekam, primirje se kao istrebljene. Nikako da ih iščačkam iz somnambulne glave. Štaliću kuću, zamislim se, ponekad otplačem. Ipak se pomirim pa zaspim, kao da ne hajem. I kad ih uistinu zaboravim, one se pokrenu. Urede se, sve poštujući prored i sloj po sloj slože se u dugovrate staklene teglice u kakvim zdravi drže ljute papričice, italijanske špagete ili štapiće za ražnjiće. Tamo gde mi, pesnici, držimo poeziju, običan svet drži štapiće za ražnjiće i italijanske špagete. Pesnici u Nišu i uopšte kultura u Nišu, da čujemo vaše mišljenje. Kulturni život u Nišu zapravo? Ne dopada mi se što je to sve sišlo mnogo ispod crte, tako da se sadržaji ne profilišu, nego se mešaju. Ponekad treba misliti na široke narodne mase, naravno, i njima dati po nešto. Ali treba misliti i na elitu, na ljude koji imaju potrebe za ekskluzivnim sadržajima i njima po nešto pripremiti. Dakle, žao mi je što vidim da kulturni programi u gradu Nišu liče na rusku salatu. Malo graška, malo seckanog krompira, malo kukuruza. Ne može sve da ide u isti džak. Trebalo bi da postoje, znači, profilisani programi, da oni budu uređeni u cikluse i da jedna institucija drži do sebe, a ne da se bavi istovremeno i nekim minornim sadržajima koji joj ne preliče i nečim, retko kada nečim što zaslužuje da se nađe u toj instituciji. Ono što zameram gradu Nišu je činjenica da se već decenijama grad ne stara o zgradama institucija kulture. Dakle, simfonijski orkestar nema adekvatnu zgradu. Ona zgrada je lepa i u centru je, ali nema adekvatnu zgradu. Kulturni centar nema. On se nalazi izmeštan iz centra grada. Svi kulturni centri se nalaze u centru grada. Da biste se saplitali o programe, naš kulturni centar nalazi se na periferiji. Naša biblioteka nema zgradu. Čula sam da je biblioteka dobila nagradu, to je lepo. Ali umesto nagrade, bolje zgradu da su im dali. Evo, kaže, biblioteka je inače aktivna. U petak 3. februara u 19. sati u Narodnoj biblioteci Stevan Sremac biće predstavljena knjiga Sedim ja tako, autora Nebojša Ozimića i Sandre Stanković. Pa onako, ima događaje i oni to redovno izveštavaju i organizuju. Ali zgrada. Nemaju zgradu. Dobro je bilo na početku Jeronimove ulice.
po starom Jeronimu ona zgrada. Razgovarali smo o tom statusu, ali ta zgrada je kulturno dobro. Pa čak i ne mora ni to. Da vam kažem, vi... Nova zgrada sa velikim prostorom za skladištenje knjiga. Pogledajte grad očima nekog ko nema institucije, koja nema prostor. Pa imate bezbroj praznih prostora u centru grada. A šta ćemo kao dobro stana da izdvojimo? Skoro ništa. Plate su slabe. Ja ne mogu više da menjam ništa u tome, jer sam u penziji. Ja sam krajem prošle godine otišla u penziju i sad mogu samo da posmatram kako se stvari odvijaju i da nešto od sadržaja, ako mi odgovara, uzmem. Dobar je, odlično radi simfonijski orkestar. Dobro, Narodno pozorište, sinoć je bila premijera upravo na Čistini. Imaju odlične predstave, da, da. Sinoć je bila premijera na Čistini, Stevan Stremac, kojim ste se, vidite, kako bavili. I to je predstava koju je režirao Dušan Petrović sa Novosadske akademije. I sadrži, prvi put su neke pripovetke Stevana Stremca, koje takođe imaju veze sa jugom Srbije, o kojima se nisu znale, dramatizovane i napravljene predstave. Da, i prethodna njihova predstava je odlična. To je Brod ljubavi. Brod ljubavi. Da, stvarno, ja vidim da mladi ljudi oduševljeno izlaze iz podržavanja. I to je interesantno, stvarno da se karta više traži za tu predstavu. Evo sada izbačen repertoar za februar mesec i ponovo najveće interesovanje za Brod ljubavi. Eto, to je lepa stvar. Dobro, moramo da se borimo svako na svoji način. A možda sa te pozicije u kojoj ste vi sada, takođe, imate dovoljno prostora, makar u programu. Da se dobacim pesmom. Zašto da ne? Teško se čuje to. Što bi rekao Branko Miljković, ubi me pre jaka reč. Mene nemoj da ubija. Bolje da ne ubija. Stana, drago mi je što smo podelili vremena ovog jutra. Hvala vam što ste razgovarali. Biće prilike još da se družimo i da komentarišujemo i diskutujemo. Ja se nadam da će biti povoda. Na ovu temu. Da. I nadam se sledeći put sa, hajde kažemo... Kad budem objavila ovu knjigu koja treba da se pojavi u izdanju Zavoda za kulturu Vojvodine. A možda i pre, što da ne. Možda. Hvala, bilo mi je da zadovoljstvo i drago. I meni. U nastavku programa, dragi prijatelji, evo prvo ćemo da odemo do Trošarine, do Iglaja, sve za ribolov. Uskoro, vrlo brzo, za nekoliko nedelja, mada ribolovci nikad ne miruju, krenut ćemo u ribolov, pa ako nešto fali, možemo i putem interneta sve to da naručimo, a možemo direktno u robnu kuću ribolovačke opreme da završimo posao, reklame, pa se vraćamo, pa ćemo ponovo o tenisu malo. Čitam vesti, listam, pomožu mi moje kolege i Alo objavljuje ovog jutra: učiteljica se bori za učenicu, pomozimo Oliveri da ne umre od gladi. Učiteljica Beogradske osnovne škole Filip Kejić Fiće pokrenula je akciju pomoći učenici Oliveri Marković, 10 godina, čiji otac Nebojša preminuo od gladi i smrzavanja u noći između petka i subote. Jelena Šobot, učiteljica u ovoj školi, krajnje zabrinuta za život i zdravlje devojčice, koja je jedna od šestoro Nebojšine dece, pokrenula inicijativu da se pomogne toj porodici, jer, kako govore ove fotografije, oni žive u krajnje neuslovima, u uslovima nedostojnim čoveka. Pretpostavlja se da je čovek umro od gladi, smrzavanja ili se čak ugušio, ne mogu to sa sigurnošću da tvrdim, kaže učiteljica. Oni žive u praktično kući od kartona, u sobi u kojoj deca spavaju, smestili su smederevac na drva, a on se greje u drugoj sobi tako što je u nedostatku drva ložio, kaže, drva u limenom lavoru, ložio gume, papir, odeću i ostatke od sekundarnih sirovina. Strašna priča, kažem, Alo to objavlje. Pratit ćemo sve vesti. Otvaramo telefone ponovo za direktno telefonsko uključenje, još 20-25 minuta do kraja programa, 415-0703. Još jednom ponavljamo onu vest za sve one koji su prikupili fiskalne račune. U prvoj pošti, u svakoj pošti, mogu da dobiju besplatno koverat i da te fiskalne račune, svoje podatke pošalju poreskoj upravi. 23 dinara morat će da se plati poštarina za taj koverat, za to pismo. Pa, ono, 10 pisama sa po 10 fiskalnih računa, 230 dinara. Ulazimo u konkurenciju i nadamo se da dobijemo automobil, nešto od tehnike ili možda stan u Beogradu. A sad ćemo ponovo o tenisu. Videli ste malo pre priču kako je to izgledalo
kako je to izgledalo u Medoševcu i šta je Novak Đoković kazao. Fantastična slika. A bit će fantastična slika i danas u 15:30 u hali Čair, kada je za sve Nišlije koji nisu kupili karte organizovan trening, otvoreni trening, znači nadamo se u punoj hali Čair, moćemo da posmatramo naše teniske reprezentativce. Očekuje Novak Đoković pobedu, to izjavio juče, pobedu protiv Rusa na prvoj pres konferenciji. Rusi kažu da će pružiti dostojan otpor našoj reprezentaciji, da im je cilj da nešto nauče, a se ne obrukaju. Na toj zajedničkoj pres konferenciji je Nolet upućeno pitanje da li će probati roštilj. On se onako od srca nasmeje i kaže, ovaj put ipak neću probati roštilj. Evo priče. U taboru srpskog tima vlada odlično raspoloženje u oči predstojećih utakmica. Našim najboljim teniserima na Megdan će mladi tim, koji se nikako ne sme potceniti. Rusija ima izuzetno nezgodan tim, imaju mlad tim koji je dosta motivisan, Kačanov, Kuznjecov, Medvedev, svi su oni relativno mladi, pogotovo Kuznjecov i Medvedev, koji su se probili u poslednjih 6 meseci i napravili neke izuzetno značajne rezultate u profesionalnom tenisu. Sigurno da neće biti lako, oni imaju veoma dobar tim i mlad dobar tim koji je veoma motivisan, tako da danas će da dođe da podrže i nadam se pobedi. Karte za sva tri dana planule su brzinom svetlosti, što je dodatni motiv za Orlove, koji su uvereni da će atmosfera ponovo biti besprekorna. Bila je sjajna atmosfera prošli put kad smo igrali. Meni je ostala u divnom sećanju, jer mi je cela hala pevala rođendansku pesmu, kad sam na taj dan slavio rođendan. I zaista to mi je jedan nevjerojatno dan bio. I zaista publika je bila tu uz nas sve vreme, podržavala nas tokom svih mečeva. Hala je dosta manja nego hale u Beogradu gde smo pre igrali i mislim da je to takođe dodatno nam pomaže za atmosferu, jer je nekako publika nam je dosta bliže i osjeća se prijatna atmosfera. Utakmica u Čajeru biće prava prilika za tim Nenada Zimonjića da se revanšira Rusima za poraz iz 2008. godine. Moramo najozbiljnije da shvatimo protivnika i s druge strane da iskoristimo šansu da im se revanširamo za poraz u Moskvi u jednom susretu koji smo imali. A da li će teniseri upamtiti Niš i po gurman lucima? Da li se može činiti preseda i probati odlični roštilj? Neće da probati. Ovo puta ga neće. Svi oni koji nisu uspeli da dođu do karata srpske teniske asove moći će da gledaju u sredu. Tada će od 15:30 do 16:30 biti održan javni trening koji će biti otvoren za teniske fanove. A jutros je našu televiziju postao Dragan, a Dragana znate, Dragan je vlasnik one velike zastave koje smo poslednji put u hali Čaj razvili kada je igrala naša rukometna reprezentacija protiv Belorusije. To je ona velika zastava preko cele tribine i Dragan kaže, imam, osam na poklon dobio dve fotografije od njega, i Dragan kaže, imam sjajnu ideju i bilo bi dobro da realizujemo tu ideju. Naime, napravio sam magnete i mogli bismo da pomognemo Stefanu Miladinoviću, dečak kojem je detetu od 2,5 godine kojem je neophodna preko pomoć za dalje lečenje, jer boluje od raka mekih tkiva. Ovo su sjajni magneti za frižder, za ono, Davis Cup, Srbija, Rusija. E sad, ne znam dokle je stiglo i da li će i kako će, ali evo, meni se dopala čitava ta priča. Naravno, morat će sa i Teniskom federacijom i sa gradom, ali ta humanitarna akcija, ne znam, događaju gde će biti puno ljudi uz ovaj beđ, mogla bi da i te kako pomogne Stefanu. E, to je od jutros. Pratit ćemo videti, pa ukoliko bude prodaje ovih beđeva, odnosno dobrovoljnih humanitarnih priloga, mi ćemo to da objavimo i podržimo. A šta kažu Rusi, da ne bude samo našu reprezentaciju? Pa, Srbija je predvođena Đokovićem, očigledno je favorit i u ruskom taboru, iako na papiru imaju bolji skor protiv srpskih tenisera u poslednjem periodu. Oni se ipak nadaju da će pružiti dostojan otpor, mada i u tenisu je loptica okrugla.
Dvojica tenisera Rusije su u poslednjem periodu bila uspešnija od Viktora Troickog, Karen Kačanov i Daniel Medvedev. Međutim, kako ističe jedan od njih, mečevi u Davis Cupu su nešto drugo. Bila sasvim druga atmosfera, obstanovka. Prvi put smo igrali u drugačijoj atmosferi. Tada sam pobedio. Sada ne mogu da predvidim krajnji ishod jer je reč o drugom takmičenju. Selektor Šamil Tapiščev izjavio da su Nišu osjećaju kao kod kuće i dodao da je njegov tim došao po iskustvo. Veoma mi je drago što imamo mlade momke koji će da daju sve od sebe da pokažu svoju najbolju igru, a od mnogih faktora zavisi da li ćemo pobediti ili ne. Prvi takmičarski dan na programu je u petak, kada se o 14 časova igra prvi singl. Ko će prvi na teren znaće se nakon žreba, koji je zakazan za četvrtak. 415-0703, pre nego što čujemo još jednu sportsku vest, evo, vest koja je upravo sada stigla, avion sa 150 putnika sletao na aerodrom Nikola Tesla. Na aerodrom Nikola Tesla, Beograd, vanredno iz tehničkih razloga sletao je avio kompanije EasyJet sa 150 putnika. Avion je saobraćao na relaciji Atina-Hamburg, to je saopšteno iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Kako je navedeno, poletanje tog aviona očekuje se za 10 sati i 45 minuta, a svi letovi sa Beogradskog aerodroma realizovani su prema planiranom redu letenja. Nema zastoja u železničkom saobraćaju i tako dalje. Na putnim pravcima čuli smo iz izveštaja Automoto Saveza Srbije da se sve odvija bez većih problema. A izvučeni su parovi četvrtfinala Kupa Radivoja Koraća. U Nišu će Zvezda 16. februara odmeriti snage sa košarkašima Vršca, dok Partizan turnir počinje narednog dana i to protiv ekipe Duvanar Stari Banovci. Iz Regionalnog košarkaškog saveza kažu da Nišlije neće ostati bez ulaznica. Poznati su parovi četvrtfinala Kupa Radivoja Koraća koji će biti održan od 16. do 19. februara u Nišu. Žrebom je odlučeno da prvog dana turnira FMP igra protiv ekipe Spartak Subotica, a Crvena zvezda protiv Vršca. Narednog dana snage će odmeriti Megalex i Dinamik, a u drugoj utakmici Partizan i Dunav Stari Banovci. Polufinalni mečevi na programu su 18. a finale 19. februara. Iz Regionalnog košarkaškog saveza kažu da Nišlije neće ostati bez karata. Ulaznice po ceni kompleta od 2 i 4.000 dinara za sva 4 dana će se od 7. februara prodavati u prostorijama infocentara turističke organizacije Niš i na biletarnici Hale Čajer, tako da obećavam da naše Nišlije neće ostati uskraćeni za karte kao što se dešavalo ovih dana oko održavanja Davis Cupa u Nišu. Jedna novina, po ugledu na velike evropske zemlje, održat će se i paralelni turnir za mlade selekcije. Ono što je interesantno je da će se ove godine održati i mini kup pionirskih selekcija ovih timova, svih učesnika finalnog turnira plus domaćin klub Konstantin iz Niša koji će nastupiti sa svojom pionirskom ekipom. Prošlogodišnji trofej Kupa Radivoja Koraća osvojila je ekipa Megalexa koja je u finalu savladala Partizan. Evo jedne dobre vesti. Srpski burek iz Gornje Trnave osvojio Sjedinjene Američke Države, traže ga Nemci i Arapi. Srpski burek je prošle jeseni prodaje se na američkom tržištu. Porodična pekara iz Gornje Trnave, prva je iz Srbije, isporučila ovaj specijalitet preko okeana. Prve vekne hleba porodice Jeftović iz Gornje Trnave kod Prokuplja napravljene su davne 42. godine od brašna koje je mleo vodenični kamen. Danas treća generacija naslednika u modernoj pekari godišnje proizvodi burek koji se plasira čak, kao što smo čuli, na američko tržište, a uskoro i u Nemačkoj. Oh, ko nije doručkovao, prijeći mu jedan burek. Pa ja znam, barem u Nišu postoji jedno 7-8 burekđijskih radnji gde je burek onako ekstra prva klasa, mada iskreno sa konstantno kvalitetnim burekom. Dakle, svaka radnja, možda za blista i ukusima, nije zahvalno raspravljati, ali cenim da jedno 7-8 radnji u kontinuitetu uvek imaju dobar burek, dok na nekim mestima ili je onako što Nišće vole da kažu hladan ili ima malo sira ili taj sir nije baš najbolji
ili se čak, izbirljive su Nišlije kada reče o bureku, naročito sa mesom, kako je čak mleven, kako je seckan onaj luk, da li krupni ili sitni, koliko ima mesa, da li je zapečena korica, najžalostnije, i to je ono što se sada praktikuje, ali za ljubitelje bureka najžalostnije je kada na onih minus 10 kupimo četvrtinu sa mesom ili sa sirom i prodavačica deće, stavi nam u plastičnu najlon kesu i dok odemo, a ono od korice nije oštalo ništa, skuvao se burek u kesici i onda pojedem ukusno, ali kad krcka sve je mnogo prijatnije i ukusnije. Još jedna vest, medijana karte za đake, najbolji učenici od 5. do 8. razreda, škola na teritoriji gradske opštine Medijana, koji na kraju prvog polugodišta imaju sve petice, nagrađeni su kartama za klizalište i bazen. Ho, svaka čast! U 10 osnovnih škola na području gradske opštine Medijana ukupno je podeljeno 6300 karata. Najveća niška opština kupila inače 8000 ulaznica za bazen i klizalište u okviru sportsko-rekreativnog centra Čajera u Nišu. Preostalih 1700 biće prosleđeno stipendistima Fonda Sveta Petka ove opštine, zatim Udruženju samohranih majki Niša, Udruženju 9 Jugovića i Niškom Udruženju hranitelja. Ponavljamo još jednom, za sve petičare, za sve učenike od 5. do 8. razreda podeljene su karte, besplatne karte za klizališta i bazen. Svaka čast. Još malo muzike u našem programu, a malo strane muzike, jedan veliki hit s početka 80-ih, Dire Straits, Money for Nothing. Čitam vesti, uopšte mi se to ne raduje, cene se zapalile, benzin skuplji za 11 dinara, cene goriva na pumpama u Srbiji nastavljaju da rastu i to iz dana u dan. Tako i u ponedljak, najtraženiji derivat, benzin BMB 95, dostigao cenu od čak 144,20 dinara, što je za oko 11 dinara više nego pre samo mesec dana. To pišu inače Večernje novosti. Poskupljenje se objašnjava skupim transportom, prugom ili drumom koji je bio neophodan jer je na Dunavu led zaustavio saobraćaj. Nove cene imaju i Eurodizel koji se prodavao za 151 dinar po litru, nebu pod oblake. Otišla je cena i Eurodizela sa aditivima 156 dinara. Jedina uteha jeste gas, tečni naftni gas, koji se tu negde oko 80 dinara, od 77,5 do 80 fiksirao i ne menja se cena. Tačno je, gorivo svakodnevno poskuplje, to za Večernje novosti kaže Bora Tatić, zamenik predsednika Udruženja privatnih benzinskih stanica Srbije. Razloga je dosta, najveći je trenutno otežano dopremanje goriva u Srbiji, već kažemo, zbog skupih transporta putevim i prugama, a ovo Dunavom je bilo jeftinije, 11 dinara skuplji benzin. Boga mi, to uopšte nije malo. Još jedan blok reklama, još jedan blok vesti i to je kraj za ovo prepodne. Vesti, počela je rekonstrukcija Eiffelove kule, zanimljivo, i ta rekonstrukcija, šta mislite, koliko će trajati? Rekonstrukcija, restauracija, farbanje, doterivanje, peglanje, trajaće narednih 15 godina. Eto, tako se to planira u ovom velikom zapadnom svetu. To je za rubriku Verovali ili ne. 15 narednih godina trajeće rekonstrukcija Eiffelove kule, najveća parijska znamenitost će idućih 15 godina biti u rekonstrukciji, ali ovo ne znači da će toranj sve vreme biti zatvoren, jer će se rekonstrukcija odvijati postepeno, što znači turisti će moći da liftom idu naviše, a koliko je meni poznato, jedna agencija iz Niša već za dan zaljubljenih, odnosno za dve nedelje organizuje jedno putovanje do Pariza. Ovo je zaista za rubriku Verovali ili ne, kaže, iz creva mu izvadili parazit dug gotovo 2 metra. Zamislite to. U informaciji se kaže, lekari su kroz usta jednog čoveka iz creva izvukli 182 cm dugačku patljičaru.
Nesvakidašnji medicinski slučaj kod 48-godišnjeg pacijenta iz Indije koji je zbog bolova u stomaku došao u bolnicu, u jedno mesto koje se zove Kerali. Tokom kolonoskopije lekari su otkrili deo svinjske pantičare, što je uobičajen znak da se parazit krije još negde u telu. Onda su s pomoć kamere snimili gornji deo creva i otkrili najdužu pantičaru na svetu. Pantičara 2 metra u celosti izvađena, i to kroz usta ovog pacijenta, zaista, bolje što niste videli sve slike sa ovog sajta, i zaista to izgleda jako, jako grozno. I za kraj još jedna zanimljiva vest. Ta vest je, samo trenutak, dolazi nam iz komšiluka. Zašto ću da je pročitam? Pa zato što će sutra oko 8 sati i 10 minuta moj gost biti portparol Ministarstva odbrane Jovan Krivokapić, kapetan fregate. Pričat ćemo naime i o profesionalnom služenju vojnog roka i o konkursu koji će biti raspisan i gde možemo da se prijavimo i koji su uslovi i koliko je ljudi potrebno. 500 mladića. Kako izgledaju medicinski pregledi, na koliko se potpisuje ugovor, takođe i u evidenciji, o upisu u registar, sve to, o tome ćemo da govorimo, a pitaćemo da li je možda i u planu služenje vojnog roka. O tome se govori i kod nas, redovno služenje vojnog roka, za sada iz ministarstva kažu da neće biti, a u Hrvatskoj, boga mi, kako piše sajt B92, kaže panika, vojni rok, panika hrvatskih nacionalista, profesor Fakulteta političkih nauka u Zagrebu, Dejan Jović, oštro je kritikovao najavu uvođenja vojnog roka u Hrvatskoj, pa se još kaže, Jović kao bivši savjetnik predsjednika Hrvatske Ive Josipovića je na svom Facebook profilu napisao da uvođenje vojnog roka samo na prvi pogled izgleda suludo. Prema njegovom mišljenju reči o panici u kojoj se nalaze hrvatski nacionalisti koji dobro znaju da se njihovi narativi ne primaju baš najbolje u novim generacijama, pa i novim generacijama malo je muka da slušaju o onim ratovima i o domovinskom ratu, između ostalog je pričao, i pored nastojanja i hrvatske televizije, hrvatskih zvaničnika, da to sećanje na domovinski rat u Hrvatskoj ne izbledi. To su njihova posla, bit će kako bude, mada ima neke logike kad njihovi zvaničnici kažu da bi služenje vojnog roka i te kako moglo da ima uticaj na neko pozitivno vaspitanje, pa vrlo često kod nas slično se ponavlja da bi ponovno uvođenje vojnog roka moglo nekako da disciplinuje, da u čoveku stvori osjećaj odgovornosti, obaveze, pa i drugačiji uređen način života ne bi mogao da škodi. No, podeljena su mišljenja po tom pitanju, jedni su za, drugi su protiv. Vala šta smo prošli, kad se pomene vojni rok, vojska i služenje, uvek su neke asocijacije na ne tako vesele dane. Družimo se i vidimo se, dragi prijatelji, već u 15:30 u hali Čajer, da vidimo taj trening i da vidimo naše i pozdravimo naše tenisere. Ja vam želim prijatan dan, uživamo danas, uživamo u 7 stepeni Celzijusovih, bit će ovo najtopli dan u ovoj 2017. godini, a oni koji gledaju reprizu, naravno, želim vam prijatan ostatak večera i laku noć. Svako dobro!